Umesto da kaže, prvo, uslovi za taj referendum bit će takvi da se svaka reč jednako i ravnopravno čuje u ovoj Srbiji. I da građani budu detaljno, precizno obavešteni i o jednoj tezi, i o drugoj tezi, i o trećoj tezi. I o dobrim i o lošim stranama. Jer nema ni jednog projekta, ni jednog plana, ni jednog poduhvata koji je apsolutno pozitivan. Niko je apsolutno negativan. Pitanje je samo šta će da pretegne. Ja mislim da o tome treba da odluče građani ove zemlje. Kako oni budu odlučili, ja ću to poštovati. I poštovat će, treba da se podrazumeva da sve institucije to poštuju. Ali mi ništa od toga nemamo u ovoj zemlji. Niti imamo slobodne medije, niti imamo slobodnu reč. Da bi ljudi bili, da bi razumeli o čemu se radi. Ne znamo ni ko su stručnjaci. Ni da li su ti stručnjaci bili unajmljeni od Rio Tinta svoje vremeno, ili su unajmljeni od ove vlasti, ili zavise od ove vlasti, zato što rade na univerzitetu pa mogu da dožive kao mnogi drugi pre njih neke represalije u tom pogledu. Dakle, sve to laži obmana. Sve to jeftina demagogija. I onda se naravno, pošto on ne spada u vrh intelektualne elite, onda se sam proda. Pa kaže, ne možda izdrži, pobedit ću vas. To znači da ti već imaš parti pri, što bi rekli Francuzi. Ti već imaš jednu pristrasnu poziciju u odnosu na to. Ti nemaš otvoren um. To je tvoj problem, što nemaš otvoren um. Nego si se zatvorio. Zašto? Zato što si alav na pare. Zato što si se polakomio. Zato što ti neko šaputo na uvo, bit će para toliko kao u onom trezoru Baje Patka, da se vratimo na crtane Disneyjeve junake. A to je infantilno, moj Aleksandre. Tako se država ne vodi, niti to biva. Ne, ne biva to. Jer će cena, možda će da kane neka para. Ne kažem da neće. Ali će posledice biti toliko skuplje nego što je ta para. Ali mi tako razmišljamo. Mi tako daj mi sad, što će bude sutra? Baš me briga. To mi moramo da menjamo i to vlast treba da utiče na javno mnenje, na građane ove zemlje i na građanke ove zemlje. Da nije pitanje šta će da bude sutra. Nego šta će da bude sa mojom decom? Kad oni stasaju sa njihovom decom. Moja unučica ima 5 godina, ja se brinem u kakvom će svetu ona živeti. Kako će školu učiti. Ne, to je, i sve, stalno se vraćamo na isto, i na isto, i na isto. Manipulacija, demagogija, zloupotreba izbornog postupka, zloupotreba medija, zloupotreba javnosti, zloupotreba istine. Šta slušamo samo ovih decenija netačnosti, neistina, izvrnutih činjenica o našoj istoriji i svetskoj istoriji, o tome vam svedoči ovaj test za srednje škole ove godine organizam. Šta će vam više?